toliko puta si rekla, Ana, izvini što sam pojela ovo ili popila ono. Pa sigurno sam da svi ovde su rekli isto toliko puta koliko i ja, dok naravno nisu došli do cilja. Koliko ti je teško zapravo ta zdrava ishrana i sve što ide uz to? Pa težak je početak, svaki početak je uvek težak, ali moram da priznam, sad to nema veze što je sa Anom i to nema veze sa time što ona umeđu vremenu postala i moj prijatelj. Razne metode, razna čuda sam isprobavala i ja i moji ukućani i prijatelji. Kao što sam rekla i malo pre, kada sam se spremala za koncerte za 2020. godinu, onu seriju prekinutu, za 2,5 meseca najstrožeg vojničkog pridržavanja sam skinula 12 kilograma. Naravno, kroz koronu sam to sve vratila, razume se, i sad idemo iz početka. A šta je bilo najteže što si isprobavala za skidanje linije? Ne razumem. Koja je bila najteža metoda koju si isprobala kako bi... Pa sve su jednako teške metode u kojima nema hleba, paste, ugljenih hidrata i svega ostalo. A čak ti je bilo najteže da se odrekneš? Pa upravo toga, testa i hleba. A kada si se spremala za Euroviziju, pošto je to bilo takmičenje o kom se i pričalo i pričat će se, da li si tada imala poseban režim? Ne. Da, sećam se da sam tada čak jela samo plazmu. Tako da... O, nužno dobra kilaža ne mora da znači da ima veze sa uspesima, mislim, i karijerom. Nisam bila za reklamu. Kako? Nisam bila na reklami, ja pa. Nisam, zamislite. Kako je prošlo snimanje na ta reklama? Sam sam glumica. Za Lidl? Da. Pa, zabavno, zaista zabavno, ekipa je bila fantastična. Drago mi je što se ljudima to ono svidelo i vidim da im je to negde duhovito i zabavno i šta ja znam. Ja sam rekla da pristajem na to samo ako sam ja zadužena, mislim, za Krofne i za Lidlovu pekaru, tako da još jedan put pozdrav za njih. Naša saradnja će se vrlo verovatno i nastaviti i to je to. Bilo je zabavno. A koliko si bila Krofnama ili ipak nisi? Ili si malo poklekla? Jesi li odolela Krofnama? Jesam, tada nisam bila na režimu, sada jesam. Koliko si Krofni pojela u tom? Ne sećam se, nisam. Postojale su neke, vidjet ćete kasnije, da sam morala da zagrizem i onda je svaka Krofna bila po jedan zagriz novi. Da ne bi morala da pojedem svaku krofnu iznova, tako da smo potrošili na stotine krofnu. Da li možemo da te vidimo još neke reklame? Kako? Da li možemo da te vidimo? Vidjet ćemo, ne znam, možda. Sad je serija na redu, tako? Koja serija? Pa, Šetnja sa lavom. A pa da, Šetnja sa lavom, samo ne znam kada će se serija emitovati, ali tu su producentice, tako da one verovatno znaju to bolje od mene. Marija, čini li se zapustila YouTube kanal? Jesam, činiti se i... Onako, malo možda nisi čitao medije u poslednjih 48 sati, ali sam juče počela da snimam ponovo. Ali dugo, mislim... Pa od prve polovine juna, dakle nekih 3 meseca. Pa znate kako, ljudi su me maltretirali da im to toliko nedostaje. Ja sam odmorila 3 meseca, spakovala opremu, nisam želela uopšte ništa da snimam, imala neko svoje privatno vreme za sebe i za porodicu. Tako da evo, sad ću se lagano vratiti, lagano vratiti. A tako kad napraviš pauzu, da li ti teško bude, ne samo snimanje YouTube-a, nego prosto i kad napraviš... Pa ne mogu da kažem da su pauze baš dobra stvar, ali za neki mentalni reset možda da. Marija, da li smatraš da je radio zapostavljen medij? Koliko ti često slušaš radio? Ne bih rekla, za mene lično ne, ali obzirom da ja spadam u onu grupu sada već izumirujućih pop dinosaurusa u ovoj zemlji, ja i dalje volim da slušam radio, moje pesme se i tekako vrte na radijima, tako da mene to raduje, ja ću zauvek biti taj old school. Slažem se da su digitalne platforme nešto što je takođe jako popularno i što treba da postoji, ali ja volim i radio. A da li smatraš da je sada prestiž da se neka pesma čuje na radiju, jer nekako malo kao da to izumire, ili to nije tvoje mišljenje? Pa ne, nisam rekla da nije, ja bih uvek odabrala da mi bude milo da se čujem na radiju. Pa rećeš ti ova poskupljenja, ali znaš koliko šta košta u marketu? Ne znam, to zna sve Vera. Ja stvarno ne znam, ne idem u prodavnicu, ali znam da mi je rekla skoro, sad nemoj više da mi daješ 50 evra da odem u Maxi, ili koju već, Maxi, Rodu, Ideju, šta god. Kaže, to si sad, Lidl, to si sad više ništa ne računa, tako da... Ja ne izlazim, kad izađem, to se završi ovako veselo, tako da ja ne izlazim. Pa čak ni ne pamtim kada sam poslednji put izašla u neki lokal otvorenog tipa. A kad daš novac, zašto kažeš ono, a sam se istrošila, da li je to taksi, da li je to shopping? Verovatno
bilo kakve... Zašto se bude žao? Pa ne bude mi žao, ne bude mi žao jer smatram da sam to nešto lepo zaradila ili se trudim da nešto zaradim da bi ga onako sa čejfom potrošila. Pa šta ja znam, mislim, možda je to obuća, možda su to stvari iz ono, nekog tech sektora, to je to. Marija, obrađujemo neku temu, pa me zanima, kako ćeš ti vaspitavati svoju decu? Da li tradicionalno ili ćeš koristiti ove savremenije načine, da tako kažemo? To je jedno jako, jako teško i kompleksno pitanje. Ono što bih ja, mislim, preporučila, ne mogu nikome ništa da preporučim, jer još uvijek nisam roditelj i majka, da budu prisutni i da sa punom pažnjom, 100% slušaju i vide svoje. A šta bi volila da primeniš kod svog deteta sutradan ono što je Vera, na primjer, primenjivala u tvom odgajanju? Pa rekla bih da je to disciplina. Rekla bih da je to disciplina, poštovanje ljudi, poštovanje tuđeg vremena i generalno sve neke stvari koje imaju veze sa odnosom sa ljudima. A da li se možda malo plašiš kako će to biti kada ti budeš rodila dete, pa ono bude odrastalo i taj neki period, jer nekako kao da je sve gore i gore. Mislim, mogu slobodno to da kažem. A dobro, ali to sve zavisi opet od roditelja. Sve dolazi iz kuće, tako da mislim da je to negde temelj. Tako da Ali je jako važno jer su slučajevi koji se dešavaju, mislim, ozbiljna je tema, nije ni vreme ni mjesto da pričamo o tome, ali opet ponavljam, ja vratit ću se na početak, morate da čujete svoje decu, morate da ih čujete, morate da ih vidite i vaša deca ne mogu biti vi, vaše dete ne može biti ono što ste vi zamislili da ono bude. Možda je moja majka mene zamišljala da budem, ne znam, pijanistkinja i da sviram u Carnegie Hallu. A ja sam jedna, ono, Marija Šerifović, pametna i luda, i to je to. Možda ona to nije želela. Tako da mislim da su to zaista jako važne i jako ključne poruke. Dobro, zakaj, molim vas, možemo završiti pitanje samo. Koliko loše utiče Instagram na omladinu? Pa mislim, ja da se pitam, ja ne podržavam telefone, društvene mreže i nikada ne bih to podržala pre recimo, srednje škole, da se ja pitam. Hvala. Kako izgleda kada imaš žutu minutu kada ti dođe? Da. A koliko često u životu se dešava? Jako retko. Sve ukupno, ni 5 puta mi se to nije dogodilo, ali su to uglavnom bile užasno teške, užasno stresne situacije, koje ja nekada hendlujem ovako, nekada hendlujem onako, ali kao što sam ti već onomad je rekla, kao osoba od krvi i mesa, koja iz dana u dan se trudi da bude sve bolje i bolja, koja apsolutno radi na sebi, što sama sa sobom, što sa ljudima oko mene, što sa svojim terapeutom već punih 20 godina, trudim se da nađem najadekvatnije načine da savladavam život iz dana u dan na najadekvatniji i naj... Ne, nikada. Pa vi biste vrlo verovatno svi rekli i pomislili, pa i pisali ste o tome da sam ja neki agresivac koji je u stanju da nekada nekoga udarim, međutim, ja sam samo glasna, i kao što sam i napisala nedavno na Twitteru, glasno se svađam, glasno volim, glasno govorim, hvala na pažnji, doviđenja.